I ćao dragi moje i dobrodošle u još jedan video, ajde kažemo neki Avon Holić ili ti kupovina, kako me ispravljaju neke dame kao zašto pišem haul, odnosno haul, a ne napišem kupovina ili nabavka, nego na engleskom, pa svi smo se poenglezili, šta da vam kažem, nekad žene i kad se napiše kupovina ni ne znaju u kome video reč ili prosto preskoče, ali nešto haul kad je onda to izgleda nešto. Primetila sam, makar po gledanosti, da kad napišem kupovina, taj video je manje gledan nego tam gde piše haul. Tako da ne znam u čemu je caka, ali valjda su žene navikle, i ove mlađe i ove srednjih godina i ove malo starije, da te kupovine nazivamo haulovi, i kad je nešto kupovina. Kupovina može biti i kad vam snimam da idem u prodavnicu kako kupujem, a haul je ono da vidite šta sam kupila. Tako da skraćeno haul, od sad pišem kome se ne sviđa, ne mora da gleda i da čita. Tako da ovo će biti jedan kao mini haul iz Avona šta sam poručila i utiske o nekim proizvodima koje sam skoro kupila, a eto u kojima sam htjela i noviteti, ajde utisci, noviteti, ovi proizvodi iz Avona, tako da ću sve da objedinim u jedan video. Ne znam da li čujete, ali da, grmi, pada kiša i bože, daj da se sruči nebo. Da sad, pošto su počeo onaj mrski miting, koji ne želim ni da gledam na TV-u, by the way. Ok, krenut ćemo od mojih trepavica. Da vam kažem neki utisak. Trepavice su naručene sa AliExpressa, koštaju dolar i po dva, ne mogu da se setim, ajde, $2 nek budu. Zaista ne mogu da setim tačne cene, ali tako nešto u tom rangu je. Beauty Magnetic, ovdje dobijete tri para trepavica i aligner. Videla sam da ovaj isti ovakav setić može da se kupi i kod nas od ovih preprodavaca na Instagramu, ali kod njih plaćate 1500 dinara, što je glupost. Evo ovako izgleda, sigurno ga prepoznajete, sigurno me nekad izašao oglas u posljednje vreme. Znači dobijete ovaj eyeliner, dobijete tri para trepavica, s tim što sam i ove ja pokušala da skratim, pa samo zadnji deo da nakačim, međutim nešto nisam uspevala pa sam odustala i onda sam cele stavila, eto da bi vidjeli kako cele izgledaju. Iskreno, ja sam ćorava, ja sad sebe ovdje uopšte ne vidim, jer ne vidim na blizu i sve mi je mutno i ne znam da li se neka pomerila. Koliko gledam u gledalu, nije sad. Ako nešto je štrčin, oprostite mi. Eto, htjela sam samo nekako, bar da ih nakačim, da vidite kako to izgleda. Dobije se i ovaj pomagač i dobije se eyeliner. E sad, magnetne trepavice, kod trepavice meni se dopadaju. Možda su malo prenaglašene, ne znam, moram da vidim da li imaš nekih modela da se kupe. A što se tiče eyelinera, jako čudna stvar. Prvo, jako je tanka četkica. Evo, ja ne znam da vi nju uopšte možete vidjeti. Pretanka je i premekana, što ne daje onaj osjećaj lepo da namažete, da izvučete. Plus nije jako crn. I ima jako, jako, jako neobičan miris na ono, kina hemija otprilike. Baš tako. I malo sam se čak i plašila da nanese, međutim ipak sam stavila eyeliner. Pokušala da stavim trepavice, sačekala sam par minuta da se malo prosuši, međutim, on je toliko bio lepljiv i dalje, znači nije se osušio, da sam se sva ubljackala, kao da je lepak za trepavice, a ne magnetski ovaj eyeliner. Nije kao ono što imam od, ne znam koji je ono brend, kod nas što može se kupi, ona je u DM-u, ona je super, bukvalno matira, osuši se za minut i stavljaju se trepuške, međutim kod ovog to nije slučaj. Sve je bilo ulepljeno tako da sam morala sa onim nivejnim sredstvom za skidanje šminke oko očiju da skinem taj liner to lepljivo, da stavim onaj iz DM-a što imam, jer s onim nisam mogla da se snađem, i onda sam samo upotrebila ove trepavice što sada vidite. Zato kažem, ne znam kako stoje jer sam iz dva sloja nešto džuđala, nemam pojma šta sam uradila. Ali nisu loše. S obzirom da su kod nas te trepavice dosta skupe i dobiju se samo jedne. Ja mislim jedne da ima, da nema to posebno. Ima posebno da se kupi, ali jedan par samo, čini mi se. A i da ima dva, opet dosta su skupe, nisu baš povoljne. I onda ovo super varijanta kupiti samo zbog ovih magnetskih možda trepavica.
Tako da verujem da ovo može lepo i ove prepolovljene da se samo u zadnji deo oka stave. Ja sad nisam, kažem, imala puno vremena da se s tim zajebavam, ali eto, čisto da vidite kako stoji, pa možda neka od vas poruči. Kaže, meni je super solucija, ja volim tu taj fazon magneta, liner i trepavice, to mi je onako za svaki dan super. Ne moram ono da stavljam veštačke, lepak, pošto nisam baš vična i onda mi je ovo super stvarčica. Tako da to je što se tiče tog proizvoda. Što se tiče, moram da pohvalim pudere. Jako sam srećna što sam ih ulovila na onom super, super sniženju. Bukvalno me oko 600 dinara, čini mi se, jedan izašao. Ovo je Physician formula. Imam dve nijanse, kao što vidite. Ova je za mrvicu tamniji, ovaj malo svetliji. Verujem, oba sam isprobala i oba su mi dobra. U principu ova jeste malo svetliji, možda sad dok još nisam osunčana, ovaj će super da bude za leto. Sad ih nekako mešam. Jednu pumpicu ovog, jednu ovog i malo to pomešam ovaj na ruci i super bude. I moram da vam priznam, ja sam osoba koja čim dođe kući, kad, recimo ujutru kad se našminkam, kad odem da obavljam šta imam, čim se vratim kući, ja ne mogu da trpim šminku na svom licu, ja moram odmah da idem da se umivam, da skidam sve i onda sam tek. Kad znam da više neću nigde ići, da neću ništa eventualno možda ni snimati, ja volim nekako da mi je čisto lice, bez šminke, bez traga šminke, bukvalno. Tako da, ne znam, ako se nećete ljutiti, ja ću staviti malo na očar, malo da progledam, pošto mi sve mutno ovde. Tako da, ovo je prvi puder za koji sam primetila da ga zaboravim na licu, ako je to tako može da se kaže. Znači, bukvalno ne osjećam da mi smeta, čak sam jednom i zaspala preko dana sa ovim puderom, onda sam se setila da sam spavala u stvari sa šminkom. Dobro, nije to spavanje, to je dremka od sat vremena, ali opet nešto što se meni nikad ne dešava. Desilo mi se sa ovim puderom, kažem, jako je lagan, zaboravim da ga imam na licu i ako nemam neke veštačke trepavice i neka čuda na očima, ako imam samo puder, malo rumenila, sjaj za usne, totalno mogu da zaboravim na njega. Tako da sve preporuke imate, ako imaš negde u DM-u da potražite, ovo je staro to pakovanje, vjerojatno će sad izaći neko novo, zato i bila snižena jako cena. To je što se tiče toga. Hajde, kad sam krenula po tome, na kraju ću vam pokazati dva moja proizvoda nova iz Ant Face Cosmetics kolekcije sa Smiljem. A sada ću da vam kažem za jedan sapun da mi se nažalost nije svideo. To je ovaj Alverde Verbena. Ne znam, pisali ste mi da je divan i da ga neki od vas koriste, međutim, moje kupatilo nema prozor i kad se neko istušira, to bude onako previše vlage u vazduhu, međutim to brzo nekako ode kroz one ventilacione otvore. Međutim, ovaj sapun se ugnjecavi jako brzo, a onda se isto tako brzo stisne čim se, znači, vazduh pročisti u kupatilu i on se ponovo dovede u neko normalno stanje, ali onda sledeći put kada opet bude neka malo veća vlaga u kupatilu, on opet sav izmljackavi se i bude mekan. To je prva stvar koja mi se ne sviđa. Ajde to da mu oprostimo da je do mog kupatila možda, pa zato, zato što je prosto prevelika vlažnost i tako, eto. Ali da zanemarimo to, meni se još jedna stvar ne sviđa kod njega. On, ja ne znam da li te ženice što su ovaj napisale da im je divan, možda miris jeste, zaista, mada ne miriše posle puno na rukama, ovako da. Da li su one nekad koristile neki od prirodnih sapuna domaćih proizvođača, da može da uporedi. Ja, pošto jesam, naravno i moje sapune koje pravim i od mojih kolega koje sam koristila, ne može da se meri. Ovaj sapun konkretno daje penicu, ali je sad nekako svilen, kako da vam objasnim, jako slabu penu daje i više daje onu neku kao svilenkastost. Ako sam dobro rekla.
uglavnom onako svilena nekako pena i kao da mažete hijaluron u ruke, ne znam kako da vam objasnim, kao sa nekim gelom da perete ruke, a ne sa sapunom. Sapun po meni treba da bude kremast, bar ja volim da je kremast i da daje lepu, bogatu penu. Ovaj to ne radi, daje neku njanjavu penu i onako sve sluzav, evo, to je prava reč. Kao sluzav onako nekako, više sluzav nego što je kremast. Eto, to ne volim. Tako da ja lično ga neću više kupiti, ovaj ću sačuvati, vjerojatno ću dati nekome u giveaway kad bude bio, nov je neotpakovan, tako da, eto, vidjet ćemo. Imam, nisam vam rekla, možda sam to trebala na početku, ruž koji imam na usnama je ovaj Mekov ruž koji isto imam dosta dugo, ali ga retko koristim jer ja mislim da mi ne stoji, a to vi mi pišite. Malo je kao magnetik, bože, kao holo onako ima neki sjaj, ne znam da li možete da vidite. Metalik sam tela da kažem, da, gusko, jedna metalik. Ovako izgleda tamno kao nešto brown, ali evo vidite, boja, da vam sad ne svočujem. Nijansa je Spanish fly ili španska mušica, tako da eto, ako vas to zanima, to imam usamo pa sam ponela da vam pokažem. Jedna stvar koju sam skoro kupila, a kojom sam se oduševila, je ova stvar i ovo sam negdje u vlogu pominjala, danas smo Nenad i ja išla peremo kola, toliko mi je ovo pomoglo tamo na onom suncu, baš je sparno onako bilo. Predobra stvar, tako lepu ovu maglicu daje, u ostalom kao svi ovi njihovi proizvodi do sad što su bili sa raznim tim nekim mirisima. Ovo je konkretno neka kupina i meni se jako dopada. Ja ga nosim u torbi. Super mi radi posao, ja dekolte, znači kosu, sve, šta stignem sa ovim osvežim i meni stvarno je super. Eto, imate svaku preporuku, jako lepo blago miriše, neće sad da vas udavi taj miris kupine, nego onako baš fin, suptilan i lepo, onako slatkasto malo miriše, super je sad za leto. I ajde da vam pokažem dva moja proizvoda, od skoro sam uvela u ponudu i melem sa smiljem, za sve one žene koje su mi tražile nešto da imaju, da im dugo traje, da se maže u tankom sloju i da imaju nešto za jako, jako suvu kožu, za ekceme, za možda i opekotinu, za neki problem na koži u vidu ispucalosti usled, ne znam, suvoće, usled možda vremenskih prilika. Ja sam ovdje čak i napisala da može i protiv bora, mislim, ko ima jako suvu kožu može ovaj melem da maže i na lice, zašto da ne, ali za ekceme, psorijazu, fleke na koži, ožiljke, rozoceu, za strije, za sve te stvari je fenomenalan. Radi se naravno o melemu od smilja, znači ovako izgleda. Ovo je sad nov, nije načet, ovdje je samo kako se slilo, kako je stajao, ali on je jako lepe teksture, onako nije jako tvrd, a nije ni mekan. I tamo je da možete da ga mažete. Naravno sad kad su ove velike vrućine, ja predlažem da se drži negde u klimatizovanoj prostoriji, da se ne otopi skroz, evo kao kod mene, sobna temperatura, znači nije se otopio, neće on sada ispadne odavde, ali prosto da ne bude ni iz frižidera onako previše čvrst. Ovo mu je neka tekstura koja je baš zadovoljavajuća. Naravno nazad ima i sastav i sve. Tako da, eto, to sam uvela novo i to su mi žene baš tražile. Mele miriše baš samo na smilje, pošto je rađen od macerata smilja, eteričnog ulja smilja. Tako da, eto, predlažem ko ima takve neke probleme da proba da koristi, pa nek mi se javi, odnosno nek javi utiske. Drugi proizvod kojim sam ja oduševljena i koji sam testirala pa jedno, pa možda mjesec dana otprilike, tri nedelje, ajde da ne preteram, to je maska za lice. Maska za lice dolazi u ovoj predivnoj ambalaži koje nemam puno, iskreno, ali dobro, dok ima prodaće se, poslije ću praviti u nekoj ovako kutiji, ali je preslatko pakovanje. Maska, med ljubi smilje, organska maska, to jest sa organskim medom srtnja i smilja. Jako lepa maska koja će da vam bukvalno oporavi kožu, ima jako nežan miris, inače ovaj je patent. Ovako ima malu rupicu i taman da iscedite koliko treba dozirano. Ovdje nazad naravno imate uputstvo kako se koristi. Masku sam inače pravila
jako dugo i želim da nekako vam približim taj osjećaj koji imate kada je nanesete. Može se upotrebiti na dva načina. Prvi način je da namažete na očišćeno lice u tankom sloju i da ostavite da deluje 20 minuta i posle isperete mlakom vodom. A drugi način je da isto tako na očišćeno lice namažete u tankom, vrlo tankom sloju i da ostavite preko noći da deluje kao krema neka noćna ili ti noćna maska i onda tek ujutru da isperete. Maska miriše blago na med, znači ne znam sad da li volite miris meda, ja volim, ali onaj pravi prirodni miris meda. Prelepo meni miriše, blago, ništa neće da vas udavi, da vas uguši. Tako da, eto, predlažem ko hoće da proba. Inače, sad je na promo. Promo je cena, ovdje ima 50 ml, ne znam da li sam rekla, ali ovo može dugo da vam traje, obzirom da se maske ne nose svako veče, možete svako drugo ili svako treće, recimo, pošto je zaista mnogo bogatan i ne bi valjalo svako veče da toliko nahranite lice, ali jednom, možda dva put nedeljno da iskoristite, stvarno toplo preporuka. Tako da, eto, to je to od mojih proizvoda, pokazala sam vam, a sada možemo da pređemo na stvari iz Avona. Što se tiče Avona, imam nekoliko proizvoda, nije sad to neki veliki haul, ali eto da vam pokažem. U prvom navratu sam naručila ovaj, kako bih ja rekla, Oriental Awakening Planet Spa, njihova kolekcija sa belim čajem. Ovo je gel za čišćenje lica, ima, samo da vidim koliko, 150 ml. Ja sam se oduševila, dobro, ajde ovdje ima ovu zaštitu, ali ja sam, kad mi je stigao, morala da pomirišem na ovaj način što ću, i oduševila se. Ovo miriše kao najlepši beli čaj. Ne znam, baš miriše na biljke, ja volim te jako prirodne mirise i mene ovaj u stvari miris oduševio. Mene miriše na bambus nekako, baš onako na neki spa moment. Tako da sam u drugom navratu od iste devojke, pored tog gela, naravno nisam ga probala, samo sam ga pokazala kako izgleda, naručila i ovo je kao peeling maska sa belim čajem, 75 ml ima, evo ovako izgleda, sad ću vam pokazati. I strašno sam vodila računa da to nije ona peel off maska, jer ne volim peel off maske, ova nije, ova je kao neka kremica, znači ovako. I vrlo blago je i abrazivno, znači kao maska peeling. Jo, prelepo miriše. Kao u apoteci, oni čisti mirisi, oni neki, baš mi lepo miriše. Ja dočekam ovo da počnem da koristim, eto, kažem, imala sam već maske iz Avona i znam da su dobre, pogotovo ove iz Planet Spa linije. Drugi proizvod koji sam poručila, ovaj neka bogata krema za tuširanje, neka nova njihova kolekcija, Buttermilk and Cocoa, ne znam šta da kažem, ovaj miris je prelep, jako lepo miriše, baš tako na Buttermilk Cocoa, meni se dopada, veliko je dosta pakovanje, 400 ml, eto, ovo će ići u kupatilo, pa kad bude potrošeno, javit ću vam utiske. Dobila sam i neke poklončiće. Tu je ova Bubble Bath malina i neki nešto. Ovo je kao kupka za stopala. Ili uopšte kupka ovo, nije za stopala. Kupka, da, samo što ja nemam kadu pa ću vjerojatno za noge iskoristiti. Ovo je neki koncentrat, aj sad da vam ne čitam. I ovo sam već imala, ja mislim, od Silvane kad sam bila dobila paket iz Avona, isto ovo mi je poklonila. Da, ima ovdje još nešto, ima ovaj body lotion isto tester i to je to od testera. Idemo sad dalje. E sad, uzela sam jedan lakić za nokte, mi je bio strašno onako zanimljiva boja. Možda sad ovdje vama neće da se učini zanimljiva boja, ali ja volim ove holo momente. Tako da nije ni plavo, ni zeleno, ni ljubičasto, nešto baš onako. Sad ću vidjeti kako ima četkicu. Na, normalna četkica, samo s tim što je lak manji. E, eto. Ja da čekam ovdje namažem, ovo je lep za leto, verovatno, kao neka sirena. Tako da, eto, uzela sam taj lakić. Nisam, ja mislim, nikad koristila ove lakove za nokte.
Naravno da ovde imamo i krema za ruke, kako bez krema za ruke. Ovo je Lavender, odnosno Lavanda Delight. 75 ml ima, sad ćemo da vidimo kakav miris ima, pošto znate da sam ja ekspert za kreme za ruke. Lepa lavanda. Baš lepa lavanda, nije ona otužna, nego baš lep miris lavandice, tako da eto, radujem se i toj kremici. Zatim imam kremicu sa ružinom vodicom. Izgleda ovako. Gledam da li neko mi dolazi. Niko mi ne dolazi. Kremica sa ružom. Jo, lepo miriše. Baš lepo, onako osvežavajuće. I imam ovu sa divljim bobicama. Tako se zove. Sad ćemo nju da vidimo. Gde je tebe da stavim. Ova je rozikasta. Jo, to lepo miriše. Miriše jako slično ovom mirisu. Baš na taj fazon. To su vam kreme za ruke. I dalje šta imamo? E da, pošto mi je u prvom paketu poslala tester parfemčića Today, Tomorrow, Always, Wonder. To je, sad znate da ima više tih vrsta. Today, Tomorrow. Ovaj Wonder je prelep. Znači ja sam se zaljubila u parfem. I htjela sam ja i parfem da napišem, ali neću, rekao, imam parfema puno. Rekao, ajde da vidim prvo da li da ga testiram, uzet ću kao ovo mleko, odnosno losion, pa ako baš toliko mi se sviđa, lako ću naručiti, nije neko što puno, 1000 i nešto dinara. Tako da sam uzela ovaj losion za telo, pa ću da se mackam, da vidimo. Jedino što sam primetila, neće da se zatvori, da vidite. Ne znam zašto. Malo je to pakovanje, ali dobro, držat ću ga uspravno. Inače, miriše odavde do sutra. Jako lepo miriše, tako da, eto. Ako niste pomirisali, pomirišite ovaj miris, meni se jako dopada. I imam još dva proizvoda. Prvi je, nisam mogla da odolim, toliko su slatka ova malešna pakovanja. Ovo je Avon Tangerina Balzan za usne. Znači sa mirisom mandarine. Bilo je naravno više vrsta, ja sam se odlučila za ovaj, nemam pojma i nisam pogrešila. Gle, sad ne mogu da ga otvorim. Evo, jedva sam ga otvorila. Znači, u stiku je ono staromodno pakovanje, znate ovako, ali miris. Ljudi, ovo je identičan, ali identičan miris gumica za brisanje kad smo bili mali, onaj mirišljive gumice, ako se sećate. Starija garda će se sigurno setiti. Znači ono što tad nismo mogli da pojedemo, sad možemo da mackamo na usnama i da uživamo. Original taj miris. Tako da, eto, topla preporuka da probate. Ja hoću sigurno, ono što je bitno, ovi mali stikovi imaju i mislim SPF, samo da pronađem da li to piše, ali mislim da sam negde pročitala da imaju SPF. Ne mogu sad da vidim, jako je sitno, ali mislim da imaju SPF 15-20, tako nešto. I posljednji proizvod, već sam koristila drugu ovakvu kremu. Ovo je sa protinolom, Brightening Dual Eye Cream. Znači, kombinovana ona krema iz dva dela. Sad ću odmah da otvorim, bukvalno, što da ne. Imam, već koristim jednu, ali kombinovat ću. Eto, čisto da vam pokažem kako to izgleda. Inače, ova haljina mi je ona... Sad sam je prvi put premjerno obukla i jedva čekam da je nosim jer je prelepa. Kao desigual onaj fazon. Prilike su, nisu skroz dugački rukavi, nego ovako kao malo skraćeni. Ali lagana, bukvalno svilenkasta, prelepa je. I otprilike je midi onako neke dužine do malo ispod kolena, iznad kolena malo. Ili do kolena tako. E, evo je kremica. Ja sam koristila ovakvu, čini mi se... Evo ovdje ima nacrtano koja je za noć, koja je za dan. Da, ja sam imala sa ovim, ovo je bilo narandžasto čini mi se, a ovo je bilo belo. Da, mislim da ima dve, imaju ja mislim dve vrste, tako da eto, obratite pažnju, ona mi je bila fenomenalna, sad sam namjerno uzela ovu drugu, čisto da vidimo. I ono isto nešto protiv bora, ova je kao za...
podočnjak je i za posvetljivanje prosto tog dela umornog oko očiju, tako da eto, htela sam da je isprobam. To bi vam bilo to. Nadam se da ste uživali, nadam se da uživate u današnjem danu. Vi dok ovo gledate, ja sam Bože zdravlja negde na putu za Crnu Goru. Idemo malo na jedan dan da se provedemo. Vlog o tome ćete gledati najverovatnije tek u ponedeljak, jer u nedelju tek se vraćamo, znači još smo tamo i bit ćemo u putu, pa ne znam da li ću stići da izmontiram, a ne bi da ga puštam nešto kasno uveče u nedelju, tako da ću ostaviti to za ponedeljak verovatno ili utorak čim budem stigla da izmontiram. Ja vas puno ljubim i volim i budite mi dobri, budite mi pozdravljeni i mi se vidimo jako, jako brzo. Ćao!